Dobrodošli na Pitchwise. Pre par meseci pokazali smo vam igru Vojvodina. A sada iz Brave Giant Games stigla je nova društvena igra. Kraljevi Srbije. Hajde vidimo kako se ovo igra. Kraljevi Srbije su igra osvajanja teritorija, trgovine i odigravanja velikog broja karata. Ovo je nešto što se zove deck building igra. Što znači da počinjete na početku sa malim špilom, vrlo običnim karata, a tokom igre ga unapređujete kupujući bolje karte Pozdravljeno one koji imaju victory poena u ćošku, jer victory poena su ono što hoćete da imate na kraju i čega treba da imate najviše na kraju da biste pobedili u ovoj igri. Svaki igrač će dobiti na početku svoj špil i pet karata akcija. I iz svog špila izlačite pet karata koje su vam u isto vreme i akcije za ovaj krug. Na izmeničnom počelu od igrača koji ima marke za prvog igrača, postavit ćete jednu od karata liceno dole na jednu od svojih pet akcija. To su istraživanje, osvajanje i tri karte proizvodnje, odnosno žito, drvo i gvožđe. Broj karata koji imate postavljena na svoje akcije označuje koliko ćete puta moći tu akciju da uradite, odnosno koliko poena za nju imate. Zavisno se naravno od akcije, to se do duše menja i neki likovi na sebi mogu imati bonus ikonice koje vam dodatno pojačavaju tu akciju. Počeo opet od prvog igrača, otvarate sve karte na prvoj akciji, odnosno istraživanju, I onda igrate. Proverite koliko imate likova i da li neki ima bonuse i onda imate toliko poena za istraživanje. Te poene trošujete ili da se krećete ili da kad stanete na neku od ovih mapa, otvorite jednu kartu i uzmete bonus sa nje. U mom slučaju, pošto sam imao samo dva čoveka na ovoj akciji, mogu da samo stane na prvu kartu, okrenem je i u njenom slučaju uzmem jedan od tri resursa koji piše ovde gore, levo na kartici. U trenutku kada dođe faza osvajanja, vi možete osvojiti bilo koju teritoriju, nebitno da li ste na njoj ili niste, dok god je okrenuta. Okrenete svoje karte, saberete koliko ljudi imate na njoj i dobijete sve bonuse, odnosno mačove. Saberete i to je vaš zbir poena koji služe za osvajanje. Ako vaš zbir odgovara nekoj od kartica koja se nalazi na tabli ili prelazi, Možete uzeti, dodati ispred sebe i dalje nastaviti sa igrom. Međutim, dešava će vam se da nemate dovoljno pojena da osvojite ništa na tabli. U tom slučaju možete uzeti bandita koji vredi jedan mač i koji vam donosi jedan victory pojena, što nije lošo. Nakon toga, dešava se proizvodnja koju možete da radite u isto vreme. Uzmete toliko karata sa ova tri špila, dodate kod sebe, ali licem na dole, jer je to jako bitno za sledeću fazu koja je faza trgovine. U ovom trenutku imat ćete možda nekoliko karata kod sebe. Odlučit ćete koliko želite da ih prodate i staviti ih na 100. Međutim, karte birate tajno. Svaki igrač odabere koje lešu se hoće da prodaje i u isto vreme ih pokažu. Onda se provere koliko igrača je ponudilo svake od ova tri resursa i na osnovu ponude i potražnje se ovi tokeni pomeraju i toliko u tom krugu vredi žlito, vredi drvo i na kraju gvožđe. Vrednost može da ide maksimalno na koliko je igrača. Što znači da što manje ljudi ima tu ponuđenu karticu, njena će vrednost biti veća. Ako sam, na primjer, samo ja ponudio gvožđe, ona će vrediti 3 u partiji za 3 igrača, odnosno 2 u partiji za 2 igrača. Ukoliko smo svi ponudili, na primjer, drvo, drvo će vrediti samo 1 dinar. Što znači da opet dobijete neki novac za karte koje prodajete. Kada sve to na kraju saberate, izračunate, opet počeo od prvog igrača, Možete preći na kupovinu novih karata. Na svakoj karti gore levo je označena njena vrednost, gore desno koliko vam Victory Poena donosi i dole bonus koji vam daje za igru. Što može da bude dodatni poeni za osvajanje, dukati za bolje kupovinu u narednom potezu ili pojačavanje neke od akcija za proizvodnju resursa. Svaku kartu koju kupite dodajete na vrh svog špila. Što znači da će vam se odmah u sledećem krugu pojaviti ali nikada ne možete da kupite više od tri ove karte sa marketa, jer tek kad završite svoju kupovinu, one će se otkrivati nove karte koje ih zamenjuju. Naravno, možete kupiti i bandite, neograničeno na njih, dok god imate dva dukata po komadu. Ovo je samo jedan potez u ovoj igri. Kraljevi Srbije se igraju do momenta kada se određen broj ovih grupa karata potpuno isprazni. Naprimjer, ako igrate u dva igračove, kada tri polja sa teritorijama se potpuno isprazne, tada je značno da je kraj igre. Odigrate ceo до do kraja i onda kreće поена. poena. Postoji tu jedno dodatno bodovanje, ali to će ostaviti vama da otkrijete ukoliko nabavite ovu igru. I to je bili Kraljevi Srbije. Kao što ste videli, igra nije komplikovana i dosta brzo može da se objasni. A ako vas zanima da saznate još malo više o njoj, link je dole u opisu ka zvaničnom sajtu igre. A za još recenzije i videa društvenih igara postavite na naš sajt, subscribeujte se na kanal ili pogledajte jedan od videa koji će